Pored svih naših aktivnosti, sada imamo jednu vanrednu dodatnu aktivnost, odnosno imali smo obijanje magacina. To se događalo i prošle godine i posle jedne kraće pauze, evo sad za vikend se to ponovilo. Ja stvarno apelujem na sve naše sugrađane, kogod se time bavi, mislim, prosto mi je neprijatno da uopšte o tome pričam, da je tamo smeštena polovna garderoba i neke namirnice koje služe za pripremu hrane za najugroženije kategorije stanovništva. Smatram da ne bi trebalo se na takav način uništavati.